I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip, danas ćemo igrati Black Mesa i ovaj početak chaptera Apprehension, gde ćemo sada da upanemo lepo u ovu vodu. I da, kao što možete vidjeti, više nismo na šinama, znači nismo on the rail. E sad, gore imamo vojnike koji će pokušati da ubiju kao i uvek. Sad ja ovde moram da nekako provalim kako ću da se izbavim. I sad, koliko ja znam, ima neki naranđasti burići, znači, koja treba da nađem. I čini mi se da sam vidio sad ispod stepnice, samo moram pazim da se ne udavim ovde. Ima kutije, da, tu su. Znači, iza njih su skriveni. Da, da, znam da ima tih tako skriveni, tako da moram pazim gde idem. I moram pazim na ovaj vazduh. Čekaj, na oksigen, jel te. Tako da... Ove naranđaste buriće, inače, treba da stavim ovdje ispod ovog, i da, ova puzica je vrlo zanimljiva. E sad, ono što nije zanimljivo su i likovi koji sa mene pucaju, znači, mada dobro što ima tu nekih prepreka, pa ono, ne mogu baš konstantno da me pucaju, ali, da, ova dva burita nisu bila dovoljna. I sad, ja mogu ovdje da se popnem, ali ja treba tamo da idem. E sad, ovdje imamo još jedno, eto. I da, opet imamo vodu. Ali da, sad ću lepo da stavim i ovo ovde, da pazim da me oni ne roknu. E, tri bureta su dana, dobro, ja se sećam da kao da nije bilo možda četiri. Mislim, znam da je bilo više od dva, znači tri, dobro. Sad treba da, čekaj, treba da idem tamo. E, evo me, sad sam na kopnu. I, čekaj bre, e, ajde pokušam zapravo da ih ubimo, da ako to uopšte izvodljivo. Mnogo je daleko, ne znam, mislim, jes da ima dobar accuracy, ovaj revolver i to, ali ovi se pomeraju, a vidiš koliko su daleko, brate. Bilo bi idealno ako bi sad dobio samostar. Mislim, u ovom chapteru ću da ga dobijem, ako se ne varam. Ali, trenutno ga ne. Da, baš sam lepo ovog zombija ovako pozicionirao. Uglavnom, da, imam 3 SMG granate, mogu bi da ih iskoristim ako budu bila dva vojnika. Ne želim na jedan da koristim, stvarno mislim, ne bi tako da, jer onako sam ograničen na... Na 3, kad bi bilo 10, to bi bilo druga priča, ali eto, su to napravili kao nešto, ne znam, da bude realističan, mislim, ne znam iz kog razloga kad ono, čini se da piše municija za revolver, je ovdje isto malo izmenjena. Nebitno, uglavnom, čujem ih i znam da, da, sad se bude, čekaj, izvadim revolver. Inače, nema toliko više municija za njega, jer sam ga baš lepo iskoristio u prošlom chapteru, tako da... Moram padim što ranim, i da, znao sam da ću ovdje da propadim, setim se ovog leva, sad moram opet idem. Samo što, ne, ja sad zapravo na drugom mjestu, da, sad se sećam. I sad treba da idem negde gde ima vazduha, a trenutno ga nema, tako da bolje bi bilo da ga nađem što pre, jer nisam planirao da se udavim. Da. Znači, sada imamo ovde nešto što svet... Aha, tu su, ja sam mislio da je armor. Pošto on isto ima to plavičasto svetljenje, pa sam mislio da nije to možda. A dobro, i onako već imam, da, 100% mi je jedno i drugo. Sada treba da uđem u ovu rupu. Evo. I tu ćemo negdje da izađemo ovdje na površinu, a? Eh, dobro. Šta sad imamo? Imamo... To je onaj dren što će da me odvuče, koji će da me odgura. A ja prvo da provjerim što ovdje ima. Pošto mislim da neću moći se vratim nazad posle kad odam tamo. Inače, hoće da pukne sad, tj. Ima da otpadne ovaj točak. Da. Eh. Sad sam... Da, nisam ništa. Sigo, uje! Čekaj, aj bolje da ne idem zapravo ovdje, da. Jer ne znam šta bi šta tamo, ne zaboravio sam taj, da. Znam da ovdje, da bi ovdje trebalo se ide, tako da u suštini bacio sam ovaj armor i health. Čekaj, da, ovdje nisam bio. Tu nisam. Dobro. Ali, e, našao sam municiju za oružje koje još uvijek nemam, a to je samostar. Ali imat ću. Aha, imam i SMG granatu, super. Da, više uvijek sledeće ne mogu da uzmem, to mora da zbog toga što još uvijek nema samostar. E sad, treba lepo da ja uzmem, da polovim ovde daske, da bi mogu da izađe napoje. Mislim i sop. E da, znači ipak ću moći se vratiti, da. I sad moram da prođem kroz ovu vatru i šta ćeš jebiga. Ne mogu stalno da budem 100%. Ali realno ovo je mnogo bolje nego ono kad sam tamo, kad sam tamo kod one rakete borio s njim likovi, vrate. Baš su me žešće oštetili. E, evo ga, tu ću dobiti samostrel. Opa, evo je, ribetina.
Inče i za ovu ribu sam zaboravio koja je oficijalno ime, jel te, zvanično, ali ja sam to čudo uvijek zvao riba. Mislim, ono, jedina riba u Half-Life-u i Black Mesa isto je to čudo. Čekaj, ajde da ovo zaobiđem. Dobro, znači sada, čekaj, ovdje nema šta da ovo crveno ne može da se ide, znači treba da ide ovdje. Da, tu su te merdivine, tamo će mene čeka jedan naučnik koji će nešto mi objasni, evo ga, to je. Did you see it? They claim it was hauled from the Challenger Deep, but I'm positive that beast hasn't swam in terrestrial waters until a week ago. There is a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it would work on this particular species. You are more than welcome to try your hand. Do. Inače, taj tranquilizer, da, ja ga zovem samostrel. Uglavnom, mislim, koga još ne znam, crossbow, realno to. Da, znači, ja za njega sam otkrio da on može puca pod vodom, ne baš tako da. Da, nisam, nažalost, eto to je, iako sam Half-Life i Black Mesa entuzijasta, eto, nažalost, postoji i ta sramota da sam, ono, da nisam od uvek znao, jel te, da to možda puca pod vodom, ne znam kad sam već to otkrio, ali nije bilo toliko baš, da. Tako da, protiv tih ripa sam se uvijek borio, ono, znači izađem nekako napolje, pa pucam sa nekim, ono, vatrenim oružjima, kao što su pištolji, puške, šta god, znači, ovo zove shotgun, SMG i to. I da, ovo ću sada propan. Ali da, to je bio mnogo teži kombat, a ovako je sad lakše, znači imam samostrel, sad ću da ga pucam, čekaj da vidim. Samo gde je riba? Evo je. Mislim da sam promašio, ne da mislim, nego znam da sam promašio. E, ovog puta nisam. Ne vezi, imam municija tamo, samo da ja... I da, ovdje voda nije prvovidna. Da, kao i u Half-Life, tamo još manje. I evo, riba je gotova. Znači, sad mogu da je ispečen. Čekaj, ajde sad vidim kako da izađem je ovdje, iz ove vode. Mislim, ne bih da koristim barna koji je kao kanat, nešto mi se baš i ne koriste. Čekaj da vidim šta imam ovdje, ovaj točak mogu da okrenem, a mogu.
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system. Unfortunately, so has the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, so you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes. It's worked for me, so far. Au jebote, on je nov. Crku mi ovaj mikrofon, ovaj nov što sam kupio i ništa sad puku sred videa i sad ću snimam ovom govno kamerom. Znači, u prevodu najbo sam, znači ja sad ne znam što ću raditi. Znači, mislim, znam što ću raditi kad budem snimio video ovom, znači idem tamo u Gigaton, lepo da pravim šta mi uredno snim. Znači, kako možda mi crkne, ni pola godine nije prošlo kako sam kupio mikrofon, znači sve je bilo okej, ono, znači super kvalitet, sve super i samo jedan, tek tako puči. Ali ništa, u toku snimanja, evo, imam i dokaz. Tako da, ništa, sad će opet, ona, stara, da se vraćam u stara loša vremena. I et. A, uje, budete jedan udavar. Inače, da, sad imam ovde Nikio lift. Idemo gore. Ništa, znači makar imam ovu kameru kao alternativu, eto taj sranji mikrofon, te kamere, ali...
I da, ovo je da, ovdje ćemo se boriti protiv asasina. Nisam pronaći ovako SMG granate da koristim. Čak i ako bude jedan, nebitno. Morat ću to da uradim. Ali, pošto neki udaljeni asasin... opa, možda i nije toliko, opa, sad sam ga najedio. Ništa, ajde da ih malo onako, da vidim šta ću da... Čekaj, ajde, to je to. Samo što, znaš šta, nije to, to što se mnogo pomeraju, ovo je vrlo iritantna stvar, to što se prebrzo pomeraju. Mada sve jedno posle voda će, ja ću zapravo da iskoristim sve, zato što posle voda znam što se dešava, tako da ne mora se brinuti. Znači ide onaj deo da će da je kinu poljoprivredno, tako da, da, tamo sam da ubio sam sam ovo oružje i ovome će da ga, ono, vrlo ubrzo ima da ga izgubi. Tako da to je onako, malo, kako se zove, mislim, glupo, ali, ne vidite, ubrzo će da je dove oružje jedno po jedno, posle kad bude pobego. Ali da, sad sam lepo ovo ovdje u polugicu i da ovdje pao. Ne, znači sad treba da idem... Opa, imam još jednog asasina. Čekaj. Sad ću da ja lepo sa revolverom da dođem tu. Opa, možda i neću od predaleko. Nebitno je, znači svejedno ću uskoro da budem kidnapovan. Iako to već znam, neću moći da se odbranim toga. Jer, tako je priča. Ništa, ide sad idem tamo. I da, tu kad uđe, sve je gotovo u suštini. Da. Ajde, kidne pojte me, što je pre moguće. Da. Pojavili se ni od kuda. I... Nice hit. That's the guy? Yeah. We got him. Da, sad je glavno primjer kidnapovan. I sad ćemo da imamo jednu treću pucica. Da, sam se dobaci tamo Andre. I ne znam li tu beše počinje... To... Da, evo. Tu su neke redke pucicene u Black Mesa i generalno Half-Life. Mislim da tamo sam zbio samo ta jedna pucicena da je kinjapu i to je to. Nego... Ovo nije novi chapter, znači... I dalje smo u Upper Kenjin chapteru. Ništa, ja ću vam nastaviti da snimam. I da, znači, sad treba da idem u Žmerdevinima, da onda ću ne bila tamo, ne znam što nisam tamo da otišu, ne pojma. Ali, ne bih, evo sad ću se ovdje popio. Čekaj, ovo ne može se otvoriti. Ništa, onda ću idem tamo. Čekaj, sad. Kao što sam i prošli put uradio, znači ovo. Da. Ovo su vrhunski parkour skillovi, inače. Ali, džabi što su vrhunski, kada nema pojma šta se... A da, treba da skočim dole, vada, kad se ono otvori, a otvorit će se kada ga ja ono otvorim. Što znači da... Da, znači... Aha, ovo je sad otvoren. Dobro. Ništa ga u polugru učem. I ne da, znači sam crowbar. I ovo se otvara, ali tako, da. I sad tu mogu ja da uđem, nego... Šta tamo ima? Jel ima? Aaa, ima arbor. Ba da. I našao sam nešto, eto. Bolje što nego ništa. Sad ulazim tu kroz tu cev. Ovo nisam očekivao, jebote, pa nikad mi se nije daće full damage ovdje. Ali eto sad, nisam imao sreće. Pa ne, znači, ja danas generalno nemam sreće. Inače da, danas je 13, ali nije petak 13, nego sreda 13. Ma da realno meni jeste petak 13, ovo nije normalno šta se vidi. Izvešao da mi tek tako crte mikrofon, ne, znači novi mikrofon ili crte sve. Ovo stvarno nisam predvidio. Znači, sad realno, ne znam šta da očekam tijek za kompjuter, pošto mi i on novi sam ga kupio preko GPR-a. I sad ako se njemu nešto desi, ja, znači, ne znam kako ću to
tu moć da preživim ako... Mislim, nadam se iskreno da neće ništa kompjuteru se desi. Ali da, ovaj mikrofon stvarno nije na opet, znači... Tik tako crpi, brate. Sve videa, ja snijem nju... Samo crpi. Sve okej, brate, nije bilo ono... Da nešto kontakt ovo ono, evo, više puta sam pokušavao to da snim opet, ono da vidim šta će se desi, ono da on će možda oživi, ne, crko, tek tako. Ništa, znači, sad vidjet ćemo šta će se desi. Mada, pretpostavljam da neće ništa se desi, iako ja imam putu i to sve, imam neke osjeći, gorak osjeći da neće ništa postiti. Ali, ajde, pokušat ću, vredi pokušat. Uglavnom, idem sad kroz ovo ovde cev i evo me, sad sam ovde. E, Resident Crossing, to je nove chapter, da? I da, ovo mi isto bio jedan od najmanje omiljenih chaptera, čekaj, ovdje ću onda završiti ovaj video. Tako da to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro, ćao!